Ćao ljudi i dobrodošli u naš novi video. Mi smo krenuli na jednu ekskurziju sa prijateljima, idemo sa dva auta. Mađa je sa mnom u autu, kao što možete da čujete, Maja je izašla nešto da kupi. Pokušat ćemo se popnemo na jedan vidikovac koji smo htjeli da obiđemo, odnosno na koji smo htjeli da se popnemo. Sećate se kad smo radili onu turu? Molim ljubavi. Sećate se kad smo išli sa Eko Srbija i radili onaj projekat Putuj preko Srbije, da smo htjeli da vidimo vidikovac Ploče. Tada nismo uspjeli da se popnemo i sada ćemo pokušati zajedno sa prijateljima da se popnemo. Pre toga krstarenje, Maja je stala u prodavnicu da kupi banane, vodu i šta nam još treba i krećemo. Dosta je oblačno i postoji mogućnost da će biti malo kiše. Mama ide, mi krećemo na put. Stigli smo mi do našeg odredišta. Bukvalno kod, stavit ću dole lokaciju da znate kako da stignete uopšte do ovog čamca. Bukvalno, znači tu gde ostavljate auto, idete dole na vožnju, posle toga možete da idete gore, da obiđete vidikovac Ploče. Veliki Štrbac koji je malo dalje, mi ćemo pokušati se popremamo samo do vidikovca Ploče. Što se tiče čamca, imaju određenu satnicu kada idu, ukoliko je veća grupa u pitanju možete pozvati telefonom pa se dogovorite sa njima za neki termin koji možda vama više odgovara. 1500 dinara je po osobi, deca do 5 godina ne plaćaju. Iskreno se nadam da će vožnja biti mirna, zato što nismo za nešto, neku brzinu talasanja i ostalo, ali koliko sam video, Dunav je miran, tako da očekujemo da ćemo se lepo provozati. Šta ćemo sve usput vidjeti, vidjet ćete. Nešto što smo od uvijek želili, inače ovaj brodić sa kojim idemo može da primi maksimalno 12 ljudi, nas će sada na brodu biti 10, postoji veći katamaran za 24, mislim, osobe, nisam siguran, ali mislim da je 24 osobe. I super je što sad trenutno nema sunca, pa nećemo imati onu kao nadstrešnicu, kao nema jakog sunca, nema vetra, idealno, ako mene pitate, idealno vreme za plovidbu. Što se tiče vidikovca Ploče, do njega imamo otprilike 3 km pešačenja, kažu da nije mnogo uzbrdo, međutim kolicima ne možemo. Kako ćemo nađu nositi do gore, vidjet ćemo i dokle ćemo stići, ne obećavam ništa, ali prvo brodić. Trajno tablom i ja se nadam da ćemo imati priliku da se slikamo ponovo sa decima ili nemamo, to je to. Dakle, povrlo. Sakr, aha, okej. Imat ćemo priliku da se slikamo. Gdje, slikat ćemo sa decima. Ovo su sve rumori. Preko 200, gdje se imaju, ovo je trenutno policija, ali... Kad budete gledali vremensku prognozu za ovu turu, bolje bi bilo da gledate da li ima vetra, ne da li će biti padavine ili neće. Vetar nas izduvao sad kad smo išli, sad kad se vraćamo je malo manje, ali i dalje vetar. Evo gore, sad ću pokušati da zoomiram, to je vidikovac Ploče gdje treba posle da se popnemo. Ekipa je oduševljena. Ne. Završili smo sa vožnjom i bilo je sjajno. Preporučujem da pre nego što krenete pogledate kako će biti vreme i obratite pažnju najviše na vetar jer bi to eto moglo najviše da nam smeta. Bilo je super, stvarno smo uživali. Nađe bi nešto bilo nervozno, mislim, u principu je bilo nervozno zato što nije moglo da sedi. Eto, to je bio najveći problem. Ovo ostalo sve cool, sve okej. Baš je bilo super. I mislim da ćemo doći ponovo, pošto još jedni prijatelji su trebali da budu ovde, međutim nisu, pa ćemo morati da ponovimo uskoro. Ljudi, postoji mogućnost da ćemo da idemo na Ploče džipom. Ovdje ima jedan dečko i nešto poslom ide gore džipom, pa će nas kao da to... To bi bilo ludilo. Znači, 3 km manje šetnje. Mislim da idemo džipom. Jao! Kako imam sreće, brate. Kao što sam najavio, ipak smo u džipu, taster je u pitanju, dečko koji radi kao čuvar prirode, nas vozi do gore zato što je krenuo tamo i video nas
Inače smo bili u haosu zato što smo izgubili ključ od auta, pa smo ga tražili, pa haos. Nismo zaslužili ovu vožnju, ali svakako hvala. Stvarno, ovo nije bilo ništa dogovoreno, nismo htjeli da se vozimo, nego on kao, ajde, ajde gore, ćete vi sa nama, ajde. Što da ne, nego sad mi bez veze, bilo je dva para sa nama u Brodiću i oni nešto smo pričali i kao, ja kažem, mi ćemo da idemo sigurno, mi 100% prolazimo i mi kao prođemo pred njih auto, što je baš bez veze. Ovo iza mene je jedno račvanje. Račvanje kaže da je veliki štrbac tamo, a da je vidikovac koji nama treba na ovu stranu. Mi zbog nađe idemo samo kraću verziju. Šta kažete? Ovo slikaj. Da. Dobar dan. Tako, lepo kad ga gajite. Ništa, idemo sada 600 metara ovako do vidikovca. Ima traktor, idem, sve će dođe. Ima traktor dole. Aha, dobro. Kaže čovjek ima traktor, ja vidjeli smo da je prošao, rade nešto, da li krče put ili šta već. Ništa, idemo do Vidikovca i posle ćemo lagano nazad, posle idemo na neki ručak. Ne znam da li sam rekao, ako nisam, sad ću. Do gore će vam trebati 45 minuta lagano hoda. Uspon nije strašan, stvarno nije strašan. Sad ćete reći, a ovaj je išao džipom pa mu nije strašan, ali nije zbog toga, nego stvarno nije strašan. Nemoguće dijete kolicima za djecu, zato što je stvarno, znači prvo ide ovako zemljani put, pun rupa, šta ja znam, posle ide neko kamenje, nešto, znači baš je onako nemoguće proći kolicima, tako da, mislim da ako imate malo dete bolje u rukama ili ako dete šeta super, mislim da ovdje ne bi bio problem da dođete nikada najtopliji deo dana. Mi koliko smo sada prošli, znači sve u šumi i da ovaj put koji je ovako prilično širok, i nećete imati tu nikakvih problema što se tiče vrućine, ja verujem, ne znam. Znači stvarno, bukvalno sve je pokriveno. Tek sad vidim koliki su meni podršnjaci, zato što već danima sedi non stop pred kompjuterom. I stičemo do Vidikovca Ploče, jednog od najomiljenijih vidikovaca naših turista. Always think of you when spring comes, like it's something in the air at that time. Don't know why, always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Imamo još 30 metara do Vidikovca samo. Stižemo. Nisam ošte ponosan na nas zato što smo došli autom, ali stižemo. E, sada ću ja da uradim nešto. Ti, Dušo, gledaj da li je dobro. Vidite samo glavu. Znivam, a oni ne znaju. Sve vas volim. Mom skromnom mišljenju, ovo je jedan možda od najljepših vidikovaca u Srbiji. Meni se jako sviđa pogled, jako lepo sređena ova kao terasa i onako malo je isturena kao i možda onako se vidi lepo i levo i desno. Super mi je. Ovdje mi recimo fali recimo mjesto gdje bih mogao da popijem kafu jer ja bih ovdje ostao cijel dan. Krećemo da se spuštamo i idemo na ručak. Dobili smo preporuku od ljudi sa Broda gdje bismo mogli lepo da jedemo i ono što nam se odmah svidjelo u tom restoranu jeste što imaju razne vrste jela, znači ima ribe, ima obično meso, to je roštilj, tako da za svakog po nešto. A ovo znači prestani da snimaš. Načer. Pola sata možda se spuštamo i odmah ću vam reći da ovo baš i nije piece of cake. Znači nije kako smo mi mislili, kako je nam izgledalo iz auta. Znači stvarno ima onako prilično, ima uspona i dosta je rastresito dole i kada hoćeš da staneš onako može da proklizne noga. Preporučujem svakako dobru sportsku obuću. I stvarno ljudi, znači nije onako kao da hodaš po ravnom. Kako su neki objašnjavali i kada smo mi pitali za put, bilo je kao, no je što to ti ono, lagana šetnja. Znači, ja nešto drugo smatram laganom šetnjom, ovo nije lagana šetnja. Svako ko recimo može u jednom pravcu da prepešači recimo 5 km, onako lagano 5 km da prepešači, ova tri uzbrdo bi mogao da izgura. Svako ko ima bilo kakav problem u smislu da teže hoda ili da se brzo umara ili neki problem sa leđima ili nešto, svakako da ne preporučujem da se ide ovako.
Ja sam dobio neku informaciju, ne znam koliko je tačno, ali evo vama ću reći, ukoliko vam je to bitno možete da proverite. Postoji opcija da platite da vas neko odveze gore. Iskreno ne znam ko i kako, znači ne znam kako to funkcioniše, ali ovo, eto, raspitajte se da li postoji taj neki, da li postoji ta neka opcija, ali ljudi, stvarno pogled vredi, jako je lepo gore, jako je prijatno gore, i vazduh i pogledi, i stvarno vredi otići, tako da ako vam je okej da dođete gore autom, odnosno da vas neko preveze, ja preporučujem da se raspitate i da probate da tako nešto dogovorite. Znači, ovo nije ona najobičnija i najlaganija šetnja. Moraš malo da se pomučiš i to je to. I bukvalno konstantno si pod nagibom i ono što se kaže područno. Ako preporučujem da dobro vežete obuću, ja to nisam uradio, ponovo sam izvrnuo nogu. Glupa navika. Evo, u stvari, ovo je problem. Znači, evo, ovo je problem na koje ćete nailaziti. Ovo kamenje koje nije uopšte utabano u zemlju i jako lako možete se okliznete. I ovaj nagib, sad ne mogu da vam pokažem koji je to nagib, ali ne znam da možete steknete utisak, piše 15%. Ali, eto, ako vam to nešto znači, onda da, ovo je 15% nagiba. Boga mi, baš se spuštamo polako, zato što Nađa hoće non stop da šeta, a to je malo komplikovano, zato što dole stvarno ima kamenja i onda ona tako ne gleda, zablene se i pljus padne. Generalno, za dvoje ili za neku ekipu bez dece možete da se papnete lagano. Mi smo stvarno imali sreće što nas je čovjek prebacio gore, inače ne bismo stigli tipa nikad, jer je baš je komplikovano. Kolicima, nažalost, ne možete, jer ima stvarno ovakvi džombi, jedino ako baš imate neka, da kažem, putnička sportska kolica. Sljedeće pitanje je zašto niste stavili u kengur? Nema teorije da bismo nju sad uspeli da stavimo u kengur, zato što je ona preživahno dete i non stop mora da šeta, da ide, evo i sad upravo. Znači, ona šeta, ona bukvalno sve ovo prolazi pešaka, jako malo smo je nosili, tako da sledeći put biramo neke vidikovce koji su onako kraći, znači do kojih može lakše, brže da se stigne što kolima, što pešaka, zato što je ovo baš za nju prenaporno, a ne želimo da je mučimo. Sad idemo na ručak, ja mislim da mi još malo stižemo do podnožja. Evo, ljudi, spustili smo se nekako dole, idemo brzo da jedemo, znači baš kasnimo na ručak. Nije baš sve jedno. Stali smo ispred restorana i društvo je otišlo gore da poruči hranu. Ja ostajem u autu zato što je Nađa zaspala. Budit ćemo je tek kada stigne njena teleća čorbica. Suma sumarum, ovako, još jedan vidikovac koji, u stvari nije ovo još jedan vidikovac, ovo je jedan poseban vidikovac, jedan možda najlepši vidikovac u Srbiji. Jedan vidikovac koji ja bih voleo da svi vi vidite, međutim, vidikovac stvarno nije za sve, ne mogu svi da stignu do njega. Dakle, ja sam dok sam istraživao, dok sam čitao tekstove, većina tekstova je bila da to ovako može da se prođe i da je to nešto mnogo lagano i mnogo me nerviraju takvi tekstovi. Postoje ljudi kojima je problem 3 km da ispešače čak i kada je ravan teren, a kamo li ovo uzbrdo. Dakle, ja sam stekao utisak da je to nešto vrlo malo, tek onako, tek kao se osjeća taj uspon. Međutim, kada malo bolje razmisliš, treba se krećiš 3 km, a to je toliko visoko kada gledaš i kada pogledaš putanje, ona je prilično vijugava i tu stvarno ima dosta da se ide i, kažem, nagib je nekih možda 15%. Tako da, voleo bih da, pre nego što se uputite tamo, prvo da budete nekako načisto sa sobom, da li vi to možete, da li možete da pešačite, recimo, 5-6 km po ravnom, bez nekog velikog odmora, i na to, znači, da dodamo, recimo, taj neki uspon, do gore ima 3 km, dakle, i ne znam, mi smo otišli gore sa tim čovjekom koji je deo čuvara prirode, koji je sasvim slučajno išao gore i pitao nas da li hoće nas poveze zbog bebe. Iskreno, da smo išli sami, ne znam da li bismo, mislim da ne bismo otišli skroz do gore, jer Nađa neće da bude na ostalo po rukama, hoće da šeta, a teren nije nikako za nju. Tako da, voleo bih da ako imate bebu ili dete, da stvarno porazmislite i da budete spremni da odustanete. U krajnjem slučaju prošetit ćete malo i vratiti se, ali vidikovac, stvarno, ljudi, od srca preporučujem, jako je lep pogled, jedan od najlepših pogleda koji smo mi imali prilike da vidimo kada pričamo o vidikovcima, odnosno o pogledu s neke visine, jako je lepo, dakle, stvarno je...
A? Pa ti kaži. Jokranica, čorba. Ništa to puni. Salata. Ma ne, opušteno ne. Lepenice. Sala i glava. I završili smo večeru i sada završavamo i ovaj video. Hvala vam što ste ga gledali. Vidimo se uskoro u sljedećem. Ćao!